kasnim, idem da ispratim posljednji vlak. Evo. Večeras u 20, evo još 2 minuta. Još 2 minuta. Evo. Izvolite. Hvala. Izvolite mi. Narod je tu. Tu smo, jel? Došli smo, evo samo da publika pokraj malih ekrana vidi. Ovo što ćete sada čuti je jedna moja kompozicija. I traje 8 minuta, pa ću poslije naplati karte. Traje 8 minuta, to što oni ne naplaćuju večeras, to je njihovo, a ovo je moje, ja sam konduktir. Pripremite koliko god imate. I krupniš. Neću zanjeti ništa tako. Znači da počnem. Evo da ti predam kameru. Jel meže? Da.